Gotovo svakodnevno u našem gradu realizuju se humanitarne akcije, bazari, koncerti, sportska dešavanja. Pirot se ujedinio da pomogne 16-godišnjem Ognjenu Petroviću, gimnazijalcu, džudisti, dobrom drugu koji se bori sa karcinomom. Među prvima koji su se dogovorili za kažu manje od 5 minuta i pirotski frizeri. U frizersko-kozmetičkom salonu Gloria Beauty DNM u ulici Lava Tolstoja od ranih jutarnjih sati radilo se i prikupljala sredstva za Ognjenovu budućnost. Trenutno smo 6 frizera. Jedno desetak ćemo biti u toku dana. Što se nas tiče, zadovoljni smo. Kod nas to funkcioniše tako što neko od kolege je inicijator, čuje da je nekome potrebna pomoć, pusti u našu grupu na Viberu i dogovaramo se u roku od 5 minuta. Da li će to da bude kod mene, kod Lale, kod Marije ili bilo kog drugog kolege, to je rešeno. Mi smo jedna velika porodica, mi ne gledamo to kao da smo konkurencija, mi smo porodica. Ovo nije prva humanitarna akcija ljudi iz ove branše. Kažu da su uvek ujedinjeni kada je pomoć potrebna. I uvek ima neki, da kažem, odjek i uvek, da kažem, fino prođemo, tako da... Jer to bude motivacija možda nekim drugim, da kažemo, organizacijama, udruženjima? Da, mislim da je to više motivacija, znači ostale da učestvuju i da daju dobrovoljni prilog, a mi smo nešto, da kažem, to je nešto vrlo sitno i malo što mi možemo da odradimo, ali ipak mislim da to što radimo, mislim da druge nekako podstakne da budu humaniji. Jako lepa manifestacija, jako su se lepo organizovali, naše malo je nekome puno, puno i mnogo da. U humanoj misiji u popodnevnim satima i više od 300 mladih fudbalera iz svih fudbalskih škola i klubova iz Pirota. Svi na jednom mestu sa trenerima i roditeljima za pomoć Ogiju. Jeste, ovo je zaista budućnost. Kao što vidite sami, mi smo najavljivali 300 pa čak i 400 deteta. Vidite da se to obistinilo, da je to zaista tako. Zaista mi je drago i u ime svih kolega, svih školica, svih sportskih klubova govorim sad u njihovo ime, u svoje ime. Da smo se ujedinili, da smo svi zajedno tu, da pomognemo prvenstveno, znači ovaj skup ovde zbog naših sugrađanina Ognjena, kome je neophodna pomoć. Videli ste dosta roditelja ovde, svi su donirali onoliko koliko su mogli shodno svojim mogućnostima. Imali smo sponzore, tu je za svako dete ima voda. Zahvaljujem se direktoru sportskog centra, sportskom centru koji su zaista uvek bili otvorenih. Otvorena vrata su bila za sve ovakve organizacije i ovo je jedna predivna slika i Pirot se ujedinio da se pomogne našim sugrađanima. Svi koji žele da pomognu Ognjenu Petroviću mogu da uplate novac na dinarske i devizne račune koji su objavljeni na sajtu Fondacije Budi Human ili pošalju SMS 1702 na 3030.